Zdravo ljudi, i danas, zato što ćemo raditi Alice Bucky Challenge, ali zato što vidite, nemamo neke kofe, pa imamo samo flaše, ali opet je hladna voda, pa zato, 1, 2, 3, 4, 5, počnimo! Ovaj put je Emil. On pije! Moje uši! Ljudi, molim vas, smanjite zvuk. Moj bože kao vodopad. Molim vas, isključite zvuk. Mnogo je glasno. Vidite ga. Hladna voda. Moj bože, prestani. E, to je moj ludi drugar Emil. I uspeli smo, nadam se da neće da se razbolem. I to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Doviđenja. Ćao.